Ja bih pozdravio na početku ovaj hrabar gest gospodina ministra Stefanovića da je lično došao ovdje u Suboticu i lično zakazao, tako da kažem, ovu tribinu pred građanima. Mislim da je malo istaknutih funkcionera u državi koji komuniciraju direktno sa građanima, a pretpostavljam da je ta potreba sve veća i veća. U tom smislu je ovo jedan izuzetno redka prilika, ali u drugom slučaju moramo da iskoristimo ovu priliku i da se zahvalimo gospodinu ministru koji je pružio tu priliku, da se možemo i vi kao građani, mi kao rukovodioci lokalne samouprave direktno obratiti njegovim najbližim saradnicima. Bezbednost je jedna od onih kategorija koja je za naše sugrađane od vitalne važnosti. Za svaku državu, za svaku zajednicu, bezbednost je kategorija koja je prezumpcija mira, razvoja, prosperiteta i na neki način jedne budućnosti ili vizije budućnosti i to lepše budućnosti. Bez bezbednosti, bez dobre javne bezbednosti, bez imovinske sigurnosti naših sugrađana ne može biti jedna zajednica razvijena i perspektivna. U to ime, ovde u Subotici imamo na neki način jednu možda posebnu situaciju, da smo mi grad koji je na granici, koja sa sobom nosi određene opterećenja, koja su možda malo drugačije nego nekim drugim zajednicama, i o tim pitanjima treba da razgovaramo i da ta pitanja razgovaramo. S druge strane, bezbednost u ovoj situaciji, današnjoj situaciji mislim da ne može samo da rešava samo policija. Mislimo da mora da postoji jedan širok društveni konsenzus oko toga da i oni ljudi koji su na lokalu i svi sugrađani učestvuju zajednički u rešavanju problema. Dosta imamo problema i ovdje u Subotici kao vjerovatno ne mogu čitave države sa bezbednosti i nikada neće biti dovoljno rada u smislu da se to suzbija. Uvijek će to biti jedan veliki izazov da se izborimo sa tim problemima. Sa tim problemima možemo da se izborimo uspešno samo da radimo zajednički. Prvi mi šuranje, ministar ministeru, vi ste bio stajan za figura, neki žali, vi ste stanta časovni. Vid kao to okolo, kod je minister, tenjeli, informacija za tlako, i bila ti ven, i štem čako, štem čako, štem čako, štem čako, tarzo, i vesele, da okolo je problema to, pa ne vam da si je to polga, ali iš, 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 Se pravo sem pod vlastno do ovo je ministar Ruda Pilo, koji se nad ja i se gdje više on mogoš tiše i više ovdje vas ostakno i go zavoli je kudo bezvratan što mu nikao Boga, ono što smo i u Pilo, i go zavoli, osno bome tiče rende Pilo, ono što smo sve više na jednu kolekne za jednu kataše i go više jaši tiče, to je pa osnovno da je tiše kaj ne gište, zašto je što uvijek. Vine je bila tijeka nemire za moji Ményesnes, és annak a függvényében, hogy a kérdéseknek a minőségi és mindenesség biztos, hogy a polgárok részét lesznek kérdések, remélem, hogy a választok is átadatok lennek ezek. Azt is remélem, hogy a tribün után a szabadok közbiztonsága valamelyes javulni fog, hiszen van mit tenni, és közösen kell dolgozni. Köszönöm szépen, a lehetőséget. És előre észretne, de jó, a felői pontú iszkori grádi Subotice, da građani mogu direktno da komuniciraju sa ministrom policije, da čuju iz prve ruke sve ono što žele, a tiče se bezbednosti, reda, mira, poretka. Naravno, da se ne ponavljam, mnogo želim da istaknem da je u funkciji, kada pričamo o bezbednosti, veoma važno da istaknemo da je Subotica specifičnija u odnosu na druge gradove, da je Subotica multietnička, multinacionalna, multikonfesionalna sredina. Sredina u kojoj godinama žive u miru i Srbi, i Mađari, i Hrvati, i Bunjevci, ali u ovom koloritu različitosti koje mi često ističemo kao pozitivnom smislu, naravno
Veliki doprinos imaju naši policijski službenici, policijska uprava u Subotici, koja ima osjećaj za rad, za sprovođenje zakona na terenu, više, rekao bih, odnosno na drugim. Naravno, ekonomska situacija u Srbiji pa i u Subotici otežava održavanje reda, bezbednosti na visokom nivou. Grad Subotica i Skupština se trude da u skladu sa svojim ekonomskim, odnosno finansijskim mogućnostima daju puni doprinos afirmaciji rada policijske uprave u Subotici, da pomažu što više i što konkretnije. Očekujem da ćemo to u narednom periodu uspjeti u mnogo većem obimu. Naravno, sada pohvalio bih saradnju između policijske uprave u Subotici i grada Subotice, lokalne samouprave. Očekujemo da će ona u narednom periodu biti na još većem nivou, da će građani Subotice biti još zadovoljniji što se tiče bezbednosti, reda i mira. Ono što želim posebno da istaknem, gospodine ministre, ovaj put, želim da vam se u ime svih građana Subotice posebno zahvalim na vašem velikom angažovanju i požrtvovanosti zajedno sa svim policijskim službenicima u Subotici na razvrgavanju svjetskog ubistva male Tijane Jurić. Također želim da sve nerasvetljena ubistva koja su se desila, a još uvijek ih ima, u najskorije vreme to rasvetljena. Želim također ovom prilikom da, gospodine ministre, čestitam na vašoj hrabrosti i istrajnosti, upornosti u sprovođenju i realizaciji projekata na suzbijanju kriminala i unapređenju bezbednosti svih građana, kao i na sprovođenju reformskih projekata Vlade Republike Srbije na čelu sa premijerom Aleksandrom Vučićem. Sve mi je drago da bi jednom direktnom kontaktu možemo da pričamo o svim onim mukama i teškoćama i problemima koje se tiču bezbednosti. Danas je naš mnogoš roda tema i kada govorimo o bezbednosti, on je i preduslov da bi razgovarali o privredi, da bi preduslov da bi obezbedili sigurno okruženje za naše kompanije i za ljudi koji žele da bi ali u borbi protiv korupcije o onom velikom zlu koje faktički opterećuje Srbiju u nas na tom godinu i ne bira da li se radi o Valjevu, Beogradu, Kraljevu, Subotici, bilo kom Beogradu, bilo kom drugu gradu i mjestu u Srbiji. Danas mi razgovaramo ovde pred vama o ovim temama i vi ćete naravno moći da postavite svako pitanje koje vas interesuje i ja sam svesen da možda nedovoljno, ja ću se trudite da svake nedelje posećujem drugi grad ili drugu opštinu i da razgovaram sa građanima. Možda smo nedovoljno išli, trudili smo se da obavljamo svoj posao, da radimo za vas u svakom danu, upotrebno i sve. Znači, ne želimo se samo pokušati da kažemo predstav, ne želimo radimo, vidite da tu i sam premijer uloži energije i ogromno zadatak je pred vladom da ovu zemlju pokrene i da poboljša investicioni ambijent, da povećamo broj radnih mjesta, naravno obezbedimo sigurno za sve građane. Mi smo pred vama, smo mi odgovorni vama. Ministri treba da odgovaraju svojim građanima, ja sam jedan od njih koji je pred vama, zajedno sa svojim kolegama. Ovde su ljudi iz lokalne samouprave, mi smo ljudi koji hoće da pokažu odgovornost, osjećamo odgovornost za posao koji radimo, zato što ste nas vi izabrali, postavili ste nas na ta mesta i očekujete spravo od nas rezultate. Mi te rezultate hoćemo da predstavimo, hoćemo da govorimo o tome, hoćemo da odgovaramo na sva vaša pitanja i naravno i da pričamo da nemamo policiju, prijatelj za ljudi koji obavljaju javne institucije, ali odgovore kupujemo i mi hoćemo da ih damo. Što se tiče bezbednosti i sigurnosti, ono što su prioriteti ministarstva unutrašnjih poslova, o tome ćemo čega se najviše govoriti, naravno su reforme koje će omogućiti veću bezbednost za građane, a veću efikasnost u radu policije. Jedno od ključnih tema, i da ne bih pričao, često se to i ljudima koji su u svetu politike prebacuju, kažu nam ljudi, govorite da razumiju, govorite o nekim praznim poslovima, o nekim terminima,
koje ne znamo šta znači, dovoljno znamo o tim temama, to ćemo da pričati s nama o tome. Ja ću se truditi u takvom želju svoju da možete da vam objasni sve ono što mislim da je važno da ministarstvo unutrašnjih poslova. Imat ćemo reformu koja će, na iz raznih razloga je to u prethodnim godinama bilo teško i nije se radilo na tome, a to je da se prati taj sektorski način rada. Šta to znači? To znači da vi u svakoj gradu, u svakom mjestu, u svakom ulici, kvartu, naselju imate policajca i sad je to jedna vrsta odnosa koja mora da se zasluži s jedne i druge strane. Ja znam da je teško da poverujete da taj policajac radi u vašu korist, ako ste ga vidjeli sa lokalnim kriminalcima, pa fani da se odgovara, da štiti oni koji bili u drogu u vašoj deci, da pokriva korumpirano zvaničnike ili činovnika, pripada onaj kod vladajuće stranci, bio direktor nekog javnog preduzeća ili neki lokalni moćnik. Teško vam je da sa tim policajcem stvorite takvu vrstu bliskog odnosa i da možete da mu kažete, izvini prijatelju, ovi ljudi su kriminalci. Vidim ove koji su ga školili u drugu drogu. Ove vidim da kradu ili ako je taj policajac živio od plate, on mu uče kuća od 6 pratova, a vi znate da ima plata koliko i vi ne možete ni kredit da platite koji su uzeti. I onda teško je da može da se spostaje tako da se povede. Ja hoću policajca koji ne podupe čovjeka koji je pošten, odgovor, radi svoj posao i živi sa svojim narodom. Znači, hoću čovjeka kome možete da se obratite, ali da imate onda poštovanje prema tim ljudima. Ovi ljudi koji sede ovdje, pored mene i ovi ljudi koji sede sa vama ovdje ispred mene, većina njih su izuzetno čestiti ljudi, pošteni i radi danas, ja bih rekao možda i najteži posao u zemlji. Ti ljudi su išli i država ih je slala da rade sve što niko drugi nije hteo nas dovoljno. I ništa lepo, nažalost, u ovoj profesiji ne. Malo što se lepo desi u jednom radnom danu, mi sad sam unutrašnji posao, pre svega u policiji, uglavnom vidite najteže stvari. Jedna od najtežih stvari koje sam ja bio bilo je bio slučaj Dijane Jurić. I to je jako teško je pisati, jako je teško govoriti o tome, a da nema taj ljudski osjećaj koji je zaista težak i užas. I to je posao policije, da bude sa svojim narodom, da rešava najteže stvari. I zapravo sam molim za one ljude koji su poput Dejana Lazarevića, vatrogasca koji je dao svoj život u poplavama u maju, spašavajući drugog čovjeka, nije razmišljao o tome da li će on izgubiti svoj život, krenuo da spasa drugog čovjeka i on izgubio svoj. Molim vas za podršku za takve ljude, molim vas za razumevanje i da podržimo one koji su najčestiti i ispravni, jer to su stvari heroji u policiji. To su ljudi koji su poput onom mladom onom sadu koji je skočio na balkon da bi spasao ženu sa detetom, poput policajca koji čini se u Bavaništu ušao u zapaljenu kuću 2 puta. 2 puta ušao u zapaljenu kuću da bi spasao ženu koja je bila tu još jednom da provere da slučajno nema nekog i pri tome zadobio teške povrede i opekotine. Ovo čovjeka koji je uskočio da spase čak i kriminalca koji je ukrao auto pa se prevrnuo išao da ga spase. Pričamo ovaj put sam da negde, dakle, policajci su podnevno imaju teške izazove, ali rade na spašavanju života. Ja hoću da imamo takvu policiju. Zašto vam to kažem? Policija u zajednici nije samo stvar policije, to je stvar lokalne samouprave, kroz savete za bezbednost, to je stvar građana. Ja hoću da vi kad verujete tom čovjeku da se obratite i da zajedno možemo da radimo, da se vi osjećate bezbednije u svom gradu, u svoj ulici, da se ne osvrćete da li će neko da vam otme tornicu ili ukrade akumulator u školi ili ne može nešto teže. I da ti policajci kod vas uživaju dovoljno poverenja, da i oni mogu vama da se obrate i da ih i dočekate kao komšije i prijatelje. Policajac danas mora da bude i dobro obučen i dobro opremljen. Mi ćemo se potruditi da policija u aprilu dobije kompletno novu uniformu. Počet ćemo na radi na pandemiji i to ovako uvijek, ali trudit ćemo se da budu dovoljno obučeni i dovoljno opremljeni za rešavanje svih izazova koje su pred njima. A na tome naravno ćemo da pomognu lokalne samouprave, mi hoćemo da radimo na tehnološkom napretku, da ćemo da uvodimo kamere koje će na objektivno bolji način kontrolisati saobraćaj, koje će imati
dvorišta naših škola koji će to raditi danju i noću. Niko ko deluje, ko pokuša da diluje djece drugu školu, on se ne osjeća bezbedno i da može posliknuti njegovu lice, njegovu auto i da policija radi na tom. Hoćemo da, mi smo danas razgovarali sa, ja sam gospodinom Mucenim i ljudima iz uprave, ovdje u Subotici, razgovarali smo o tome što su najveći problemi i izazovi ovdje. Ne samo u gradu Subotici, već učitali na teritoriju čitav uprave. I ja mogu da kažem statistika, govori dobro, govori da se za 13% manje kriminala bilo 2014. odnosno 2013. Ali isto tako znam da taj subjektivni osjećaj koji ljudi, jer danas je u medijima više govori o krivičnim delima nego ikada ranije, pa subjektivni osjećaj ljudi nije uvijek tako da prati ono što su zaista podaci sa terena, mi moramo da radimo na tome. Meni je važno kako se vi osjećate. Ja kao ministar ne mogu da gledam broje, meni su bitni ljudi. Ako se vi ne osjećate dobro bezbedno, to znači ja moram uložiti i svi ovi ljudi pored mene, više napora da bi to postigli. Danas su problemi ovdje specifični zbog ogromnog broja migranata koji prolaze kroz našu zemlju. I to danas zabrinjava ljudi koji žive u Subotici, zabrinjava i mnogi naše partnere, da kažemo u zapadne evropskim državama, ali pre svega nas interesuje da hoćemo da rešimo ovaj problem i zbog ekonomije naše zemlje i zbog bezbednosti naše zemlje. I mi se trudimo, videli ste, nije mi bilo teško da pozovemo pomoć u saradnju naše partnere i kolege iz nemačke policije, kolege iz mađarske policije, kolege iz austrijske policije. Oni imaju moderne termovizijske kamere, imaju više tehnike, više opreme. Naši ljudi u svih uče kako se neke od tih tehničkih stvari koristi i vidimo šta su mogućnosti. Mi bolje štitimo našu granicu i uspjeli smo da postignemo određene rezultate. Idemo dalje. Nismo samo rekli, ja postigli smo rezultate, smanjili smo to, sad smo uradili dovoljno. Hoćemo još. Meni je bitno da vi osjećate da postoji promjena, da postoji različit pristup i meni je bitno da svako ko dođe u blizinu Subotice, ko dođe u blizinu vaše kuća, da vi ne osjećate vrijeme bilo koliko tih ljudi. Ja hoću da policija bude svjesna što se dešava, više patrola, više ljudi i ne policijska uprava u Subotici ima i teže zadatak, ona je popunjena samo sa 65% potrebnih ljudi i to moramo da radimo, mi ćemo uspjeti uputiti nove policijske snage ovdje, pojačat ćemo to, ali naravno za ozbiljno rješenje ovog problema morat ćemo da radimo i sistemski i da kažem u narednim godinama da jačamo svaki put. Mi smo bacili danas, smo dogovorili na odboru za bezbednost u pokrajinskoj skupštini da sutra u novom naselju koje će malo ne novi grad, ako sada počne da radimo ovo policijsko odjeljenje, da će sutra početi da delimo tamo. Isto tako hoćemo da radimo i na jačanju svakog dijela i ovdje, da ljudi mogu da se bezbedno vraćaju kući, da bezbedno imaju na posao, da ne zamišljaju te njihova deca da krenu u školu, da li ih neko čeka šta. Mi smo govorili o borbi naravno protiv narkodilera, govorili o bezbednosti u saobraćaju. Nije to uvijek što je značaj prijatna tema, ali i bio sam u nekoj kontrola koje smo sprovodili u Beogradu, pošto tamo i najveći broj tih prekršaja je počinjen. Nažalost, uverio sam se u jednu stvar da je ogroman broj ljudi vozi pod uticajem. Lično sam se bio sam na mom mnogo putova i pitam u tom trenutku kad se zadesim da li ljudi koji ste sad zaustavili da imaju vozi pod uticajem alkohola, nažalost, ovo je bio poražavajući i veliki broj ljudi vozi pod uticajem alkohola. I ne razmišljaju, znači kažu, pa dobro, ja to mogu. Ne razmišljaju da li život nekog deteta ili nekog drugog nekog suđenja ne može da bude tako priču. Mi donosimo uskoro nove, one sad u javnom raspravi, nove izmjene i dopune zakona o bezbednosti saobraćaja. Za mlade vozače, naravno, limit za alkohol je nula. Ali smo uveli još dve nove stvari. Prvo, ograničavamo njima broj kilovata stanka motora koji mogu da voze na 80 kilovata. I onda nema vožnje besnih BMW-a, Mercedes i Žikova. Ne može neko biti 18 godina i tek je položio da sedne u džipu 4-5 hiljada kubika i da kaže super, ja znam da vozim. I još najbolje da vozim noću, poslije izlaska na neki lokal, pod utjecajem alkohola, katastrofa. Druga stvar, uvodimo
da će posebno nasljednička vožnja biti gdje ćemo oduzimati nedozvoljeno, to se zna, auto, oduzimamo vozilo, svakom ko bude vozio sa 2 promila alkohola u krvi. Dozvoljeno je 0,2, moj predlog zakona, 0,2. Sa 2 uzimamo auto. Ko vozi bez vozačke dozvole, uzimamo auto. Mnogo je ljudi izgubilo život. Znate, kad se to ne radi, to nekad zvuči drastično, zašto to pominjamo? Kada se to ne uradi, građani pitaju, izvinite, gdje je bila policija? Kad ne daj Bože neko od ljudi koga poznajete, da ne kaže vama bliži, nastavljala tako to značno, i kaže, izvinite, gdje je bila policija? Šta ste radili? Kako je djeca sa 15 godina selo? Nije bila policija s njih od kuće, da mu da kuću od pola, to je posao roditelj. Oni moraju da imaju dužni su da imaju nadzor nad detetom svojim sa 15 godina, ne može da se kola i nek vozi. Ne možete, znate šta je dva, koliko je to alkohol, dva, koliko je to? 7-8 piva ili takvih džožov i tako da se ne vozi. Pa vi tražite nesreću. Vi tražite nesreću na putu. Hoćemo da pomognemo da ljudi kad izađu na drugu, budu sigurni da se osjećaju bezbedno. Izvinite, očigledno da moramo da poštujemo neke propise. I hoćemo da svi osjećate sigurno da vas niko ne udari, vozite disciplinu, vežite pojas, vozite dete koje sedi u sedištu. I onda neko koje potpuno nije udari vaš auto i strah. Dakle, to su stvari koje menjaju. Promenili smo novi zakon o oružanoj municiji, imat ćemo lekarske preglede, svakih 5 godina za svakog ko želi da posjeduje oružje. Želi da oružje 5 godina lekarski pregled da vidimo da su psihofizički sposobni za oružje. Da nam se ne događa da neko ko više nije sposoban da ga ima, da ga ima u kući pa da vi strahujete da li će komšija da izađe i da napravi nešto uzeti. Nažalost, sve nam se to desilo. Sve nam se to desilo, to što su nam se desilo požar u diskoteci u Novom Sadu, pa su donali novi zakon, namalni zakon koji je služio za bolju prevenciju planove zaštite od požara, glavne planove, planove evakuacije i planove prevencije koji će pomoći objektima da se ljudi ukupljuju, takva stvar više nikad ne dogodi. To je posao koji je pred nama, imamo puno zaista ljudi koji obavljaju teške zadatke i koji zaslužuju vašu podršku. Ja očekujem i od njih, naravno, da prepoznaju i vaše potrebe, da kada dođe do nasilja u porodici, što je jedna od stvari koju isto želim da govorim večeras, da se žene koje, nažalost, budu žrtve nasilja najčešće i kao sekundarne žrtve djeca, kad se obrate policiji, da policija ne kaže nikom, mi to ništa ne može. Šta da mogu kreni glavom u stranu? Vi nađete nekog bilo u prethodnim godinama sreće, da mi se dati profesoru, ali čuo sam u žrtav da su im neki tako govorili, drugo nesavjesni policajci. Nađe nekog neko od njega malo prebe i to ti je to. Nije to posao policije. I rekao sam danas jednom skupu kolegama, jedna stvar koju stvarno mrzim i koju nikad ne želim da čujem i to sam zabranio, ono što je bilo gdje ja mogu da zabranim, da nikad ne kažu ljudima, to nije moja nadležnost. Kada nam se ljudi obrate, ne obraćaju se zato što im je lako i zato što nisu imali šta pametni, obraćaju se zato što je teško i obraćaju se zato što su nas izabrali da rešavamo probleme. Zato od nas nikad nećete čuti, ja sam to u policiji rekao, ne želim da čujem, to nije naša nadležnost, želim da rešimo problem. Pogotovo kad se vezuje za bezbednost građana. Očekujem podršku od vas za ove napore koje radi predsjednik vlade, gospodin Vučić, čija vizija i snaga nas vode, koji je započeo ovaj drugačiji odnos prema građanima, mi smo da budemo bez te snage i vizije, pitanje kako bi to sve drugačije izgledalo. Očekujem podršku za vladu i očekujem za ove ljude uniformama podršku, jer verujem da ovaj posao koji radimo, budemo radili zajedno. Ako budemo zajedno išli u patrole, ako budemo zajedno identifikovali probleme, da tako možemo da ih rešimo.
Naš krajnji cilj je da vi budete vezani. Naš krajnji cilj je da se svaki čovjek u Srbiji i uopšte ne interesuje kako se zove, pojave nacije ili bilo čega drugog, se osjeća sigurno i dobro u svojoj zemlji. Posao vlade je da obezbedi ambijent, da se nadam sve više u privatnim kompanijama da imaju radno mesto, da imaju pristojnu platu, da pošteno žive od svoga. I to je stvar za koju traže podršku da se zajedno borimo. Ja sada, mislim da sam dugo već govorim, izvinjam se da sam malo dužio, spreman potpuno da odgovaram sa vaše pitanje. I mi ćemo kroz reformu u policiji u naravne godine pokušati da izdesimo da sve ove priče kroz karijeru napredovanja policije i kroz oštriju kontrolu policajaca i kroz više ljudi na ulicama pokažemo da smo u svoj narod. Hvala.